mi sliči na propeler od vjetroturbine. Ajmo, ima ih tamo poprilično parkirani. Ovi Irci su popizdili, izgleda da sad je besplatna voda i ako ovako nastavi još malo i struja će biti besplatna. Nadajemo se da će nastaviti tako. Uopšte ne izgleda ovo loše. Šteta onih 50 milijuna eura u Hrvatskoj što je isparilo u zrak. Da se nije tako nešto uložilo. Ali šta će, svako ima svoj izbor i pravo u životu šta da radi. Pozdrav, pa se čujemo.